koji razara izvoz srpske privrede. Lažni kurs eura je sahranio srpski izvoz, a uvoz povećao desetostruko. Da bi se obratio Palma, on pomaže seljacima, pravi WC-a, pravi kupatila po selima, po njivama, da selo bude gospoda. Pa seljak ne može da preživi, od čega da bude gospoda. Nekad je seljak bio gospodin. Proizvodio hranu i ponosio se time. Meso, mleko, sireve, rakiju, vina. A šta je danas? Seljak ne može da preživi. Šta god uzmete u Srbiji da radite, čist gubitak, višestruki gubitak. A dok o selu brinu Krkobabić sa njegovim zadrugama i evo Palma koji pravi kupatila po njivama. Pa seljak nema sapun od čega da kupi, Palma, a ti praviš njemu kupatilo. Da li si normalan? Koga ti više lažeš? Protiv gej parade Alana Brnabić može, vlada je genijalna, a u vladi svi, skoro 80% članova gej populacije. Koga ti bre lažeš više ovde? Vodiš seljake da vide Beč, ti ih vodiš. Ajde bre prevarantu jedan, kupuješ sitne te poene ovde, tobože ti ćeš da kupaš seljake. Pa ne semaju vode u 21. veku, 80% sela Srbije nema vodu za piće. I to je tačno. A ti ćeš po njivama da ih kupaš, ja. Da idu u njivu da se istuširaju kad dođu kući. Sram te bre bilo, bitango jedna, kako te nije više sramota. Ti zemlje, ti inostranstvo, ti dovodiš investitore, koga ti dovodiš, muko jedna. Sedi bre i pokri se tim klempavim ušima tu glavurdu i ćuti. I ćuti, sram te bilo. Znamo ko si i šta si i odakle si. Ti znaš sve, ti si genije, ti. Podržavaš Vučić, podržavao si, lizo si bre zadnjicu i Koštunici i svima i Borisu, sram te bilo, bagro jedna, zato smo ovde, što ti ližeš, kogod dođe na vlast, a ti tu se ušuškaš i odmah u Končarevo idemo i kod tvojih kickboksera da ih vidimo, ti si nešto, ti neka. Ajde nesrećo jedna da si normalan, skinuo bi 20 kila, budeš ko čovek. A ne da ličiš više na medveda nego na čoveka. Sram te bilo. Govorit ću o nečemu danas što je vrlo bitno. Ovoj veštačkoj opoziciji mi smo stavili tačku. I mi se borimo kao prava